Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Često puta nismo u mogućnosti da postavimo ispravan naznačaj na stvari na koje Bog želi da naznačimo. A kada govorimo o tome i zapravo vidjet ćemo u ovoj lekciji da naznačaj treba da se postavi na duhovne stvari, a često puta ljudi kada razmišljaju o duhovnim stvarima, oni misle jednostavno na blagoslove misle o nebu i ljudi često puta kažu da veruju u Boga, verujem da ima raja, ali ako ih pitate da li veruju da postoji pakao, da li verujete da postoji neprijatelj, satana koji radi protiv svrhe i stvari Božije, očigledno neće biti uspešan, ali može da napravi velike probleme između sada i uspostavljanja Božijeg carstva i ljudi, oni biraju da ignorišu to i zbog toga, kao što smo govorili prošle nedelje, nisu spremni za različite duhovne susrete koje će imati. Sa tim rečeno, otvorite svoju Bibliju i pogledajte zajedno sa mnom Evanđelje po Marku, peto poglavlje. Knjiga Evanđelja po Marku, peto poglavlje. Prošle nedelje smo videli da postoji promjena u lokaciji, da Mesija se kretao s jedne na drugu stranu. Govorili smo takođe o značaju te fraze druga strana u pismu, a posebno u rabinskoj literaturi i ta fraza sa arhel često puta ima veze sa domenom demona, duhovni domen u ovom svetu i u stvaranju. Tako oni su otišli kao što smo videli, bili su nisu bili spremni za ono što su se susreli sa tim na moru, a takođe i ono što ćemo videti u ovom delu pisma sada. Pogledajmo prvi stih petog poglavlja i čitamo i kada su došli na drugu stranu mora u regiju ili u regioni Biblija ovo prevodi drugačije, ima različitih manuskripta, ali bukvalno ta reč je Gerasin i to je zapravo oblast na istočnoj obali Gledeskog mora i ono što možemo da vidimo da je to blizu Engev ili blizu mesta koje se zove Kursi i veoma blizu Golan Hrvatska visini ili na dnu golan visine, kako bi se mogla reći. Oni su došli i drugi stih kaže da je Mesija izašao iz čanca i momentalno Bog nam govori da sve što se desilo pre toga vodilo je na ovo što se sada dešava. Sve je zapravo donešeno do ovog trenutka da čovek koji je iz grobova izašao i susreo ga, i čovek za koga kaže da je imao nečistog duha. Želim da ovde nešto vidite. Mi ćemo ovde naučiti da postoji jedna povezana, uh, povezanost uh, u grčkoj gramatici između građenja ovog, uh, ove rečenice gde kaže da ovaj čovek koji je imao nečistog duha i koji je boravio po grobovima i razlog tome je da nas nauči da nečisti duh donosi ono što je u grobu a to je smrt. Znači, taj demonski uticaj nečisti duh donosi i do, približava na smrti. I tamo je zapravo gde nema života koji bog želi da mi živimo. Pogledajmo ponovo ovaj stih. On je izašao iz čanca i momentalno je sreo čoveka koji je izašao iz grobova i taj čovek je imao nečiste duhove. Taj čovek je živeo po grobovima i čitamo dalje o ovom pojedincu. Zašto bi ovaj čovek živeo po grobovima? Kaže, imao je nečistog duha, a taj nečisti duh, i to ćemo da vidimo za nekoliko minuta, bilo ih je mnogo, bilo je dve hiljade njih, ovaj čovek nije mogao da se kontroliše od strane društva i ovo nas poučava da ovo društvo se ponašao na različit način sa ovim čovekom. Oni nisu njemu rekli da on napusti, nego zapravo vidjet ćemo da ovo društvo, da ova oblast, kada su susreli živog Boga, kada su videli silu Božiju, koja se pokazala kroz Mesije i Ošue, šta se desilo, videćemo da nisu ništa hteli da imaju sa tim. A žaluzna istina je da ima mnogo društva i kultura danas koji više vole da tolerišu nečiste duhove nego da imaju svetost Božiju. I zato ovaj čovek, on je bio zaposednut ne jednog ili dva, Ljudi bi rekli, ma nije to ništa strašno, jedan ili dva, ali je zapravo to ono što toliko mnogo vidimo danas u društvu i u kome pravca ovaj svet ide i prihvata i uči kao prihvatljivo ponašanje. I ako ti se ne slažeš sa ovim stvarima, ako si drugačijeg, ti si iz drugog doba, ti si imaš uzak pogled i... Tako da kad vidimo ove stvari, stvari Božije i stvari koje imaju demonski utice. Treći stih nam kaže da je boravio ili živeo među grobovima i dalje čitamo zašto? Zato što društvo toga vremena nije moglo da ga kontroliše. On nije imao nekoliko zlih duhova, nego je bio pun zlim duhovima. Sredina trećeg stiha kaže, I kaže, ni lancima, niti bilo ko nije mogao da ga veže. Znači, bio je van kontrole i izvadili su ga van njihovog društva. Još uvijek je bio u tom regionu, ali ne među ljudima postoji još jedno objašnjenje, a to je ovo, kada mi dozvolimo demonskom uticaju u našim životima, ono će učiniti da postanemo više i više podložni čemu? Samoći. Da budemo sami, da budemo odvojeni sami. Da ne budemo u mogućnosti da komuniciramo ni da imamo bilo kakav odnos sa drugim ljudima i to ćemo vidjeti da je i slično sa ovim čovekom. Četvrti stih kaže da je mnogo puta imao i zapravo prva reč ovde koja se prevodi je zapravo reč iz koje imamo okove ili to su lanci koji su stavljeni ne samo na noge, postojali su i drugi lanci i često puta su te lance stavili na noge, ali šta ovde kaže da je on zapravo uh, pokidao sve te okove i lance, a onda menja redosled i kaže lance i okove da je uh, raskinuo i ta reč zapravo znači uh, razneti u komade, I sad razmisli za trenutak ta sila koju nijedno ljudsko biće sam po sebi nema mogućnosti da da raskine Iako možda je ovo bio veliki i jak čovek, ali nije zbog toga, nego zbog demonskog uticaja u koji je ovaj čovek imao i koji se sam našao da živi po grobovima i često u pismu stoji da je on često radio nešto, a pogledajmo peti stih i kaže da danju i noću je tumarao po grobovima, brdima, urlajući i udarajući se kamenjem. Kada sam bio mlađi i kada sam razgovarao sa mojim roditeljima i govorili smo uh, o mladim devojkama koji bi se rezali, ali uh, danas je na sreću taj problem nije toliko čest, ali uh, ima slučajeva gde se ljudi seku i sami sebe nanose E, povrede i jako je teško raditi sa ovim ljudima jer oni vide kao fizički problem, emocionalni, ali ne shvataju da su ovi e, tineđeri zapravo duhovni, e, imaju duhovne probleme. Kada je ovaj čovjek bio van društva, kada vidimo da demonski uticaj ljude tera van društva i ne daje im se duhovna, e, duhovna rešenja, onda će stvari biti samo gore i gore. Ove čovek je, kaže, urlao dan i noć i kamenjem udarao sebe. Ali pogledajmo šesti stih. Šesti stih. Kada je iz daleka ugledao Ješu, Isusa, potrčao je. Primetite da ovde ima dva, dve interpretacije. Jedna je da je nešto bilo njemu dostupno, a to je rešenje, autoritet, duhovni autoritet veći od onoga koji je u njemu. On je potrčao da dobije pomoć. Često puta mi vidimo da oni koji su pod uticajem demonskog i ako razumemo delo Mesije i pomazanje, mi onda znamo da duh razume ko je Jošua. Zato čitamo u ovom stihu ponovo, kada je iz daleka ugledao Isusa, potrčao je i šta? I pao je ničice pred njim, obožavao ga je. Kaže, on se prostreo pred njim. To je kao uh, delo podređivanja. Zašto? Da nam kaže da sve zlo, nečisti duhovi, demoni će se pokoriti Mesiji. I interesantno je da do ovog momenta Ne vidite e, njegovo ime kao Ješua. Nego zapravo govori se u trećem licu. Ali, kada se pominje ime Jesua, Ješua ili Isusa, šta se dešava, ovi demoni padaju na zemlji i poraženi su. Zato e, sedmstih, i onda je kriknuo i rekao, šta hoćeš od mene? I to je grčki idiom. Šta imaš ti jedan nema jedan sa drugim i ima jedan problem sa prevodom zašto je ovo rečeno. Prvo kakvo zajedništvo može dobro i zlo da ima, a drugi prevod je ovo nije mesijino vreme. On nije ovde u ovom vremenu da da uspostavi u demonskom uh, uticaju da uspostavi svoje carstvo. Zapravo šta on ovde radi? Oni pitaju zašto si došao kod nas ili kod mene u ovom vremenu. Ako nastavimo da čitamo, mi ćemo vidjeti da je ovo početak šta će Mesija zapravo doneti kada uspostavi svoje carstvo. Pogledajmo ponovo sedmi stih i kaže, što hoćeš od mene, kriknuo je, sine, Isuse sine najuzvišenijega, Boga. Dalj, znači, taj izraz sin Boži nije prvi put. To se ponavlja iznova i iznova i sin Boži, sve dok dolazimo do kraja ovog evanđelja u 14. poglavlju, vidjet ćemo da sin Boži ima veze sa božanstvom. To je Emanuel, Bog sa nama pogledajmo ponovo. Šta imaš sa nama, Isuse, sine, najuzvišenijeg Boga? I onda kaže, uh, on kaže, moli ga da, da se zaklinje, zapravo zaklinjem te Bogom, nemoj me mučiti. Ovdje, ovdje bi nešto trebalo da nam govori, da, da na kraju krajeva demoni znaju koji je njihov kraj da oni će biti bačeni u to oginjeno jezero i oni će tamo biti mučeni zauvek. Ali to je nešto što je nada u dalekoj budućnosti i oni se ne brinu toliko za budućnosti koliko se brinu za sad. Jer ako tako živiš svoj život, ako ti više si zabrinut za ovu godinu, za sledeću godinu, za sledećih 10 godine, zato što imaš 25, 30 ili 40, ostalo mi 30 ili 40 godina, pa sad ne razmišljam toliko o smrti. Ne trebaš da brineš, ali trebaš da budeš spreman. Jer ovaj život, kaže Jakov, kao para je, a onda dolazi večnosti. Ili će biti večnost sa Bogom i njegovom carstvom, pravda, radost i mir, ili će biti večnost i upravo ono što vidimo na kraju ovog stiha, a to je mučenje. Osmi stih, I Isus mu je naime već rekao, znači Isus je rekao, već mu je rekao nečistom duhu da izlazi iz ovog čoveka. I onda vidimo da je Mesija došao to da radi. To je njegov poziv, a to je da služi e, obnovu. To je da postavi stvari nazad na način na koje je Bog teo da budu od početka i da čovek nije da bude dominiran zlim duhovima, nego da mi imamo autoritet nad njima. I Mesija je zapravo to demonstrirao, taj autoritet. Zato pogledajmo ponovo osmi stih i reče naime, čoveku koji je imao nečistog duha da nečisti duh izađe iz čoveka. I Isus ga upita, kako ti je ime? I nečisti duh mu odgovori, ime mi je legion, jer nas je mnogo. Dozvoli da ti kažem da ovde vidimo da je veoma uobičajno i često puta čujem da imam ovu uh, ovisnost. Nemoj da ga kriviš, on ima ovisnost. Ne mogu da se kontrolišem. I mi smo videli to sa uh, onim uh, kada su tri mlade žene odvedene od jednog čoveka koji se zove Kastro i bile mučene. Mi vidimo često puta da u našem društvu ima mnogo ovisnosti, a ovisnik je nešto ko ne može da stane, koji mora ne samo da ima nešto, nego da mora da ima to više i više i više i to se uvećava i to je upravo ono što vidimo i sa ovim pojedincem. On nije imao jednog demona, dva ili tri, nego kaže ime mu je Legion a Legion je bilo 2000 i o tome ćemo govoriti za nekoliko minuta. Ovaj čovek zbog svog ponaš ponašanja dozvolio je da ovaj demonski uticaj bude u njegov život i došao je do trenutka gde nije mogao da se kontroliš deseti stih. On je preklinjao, znači nečisti duh je preklinjao Isusa da, da ih ne istera iz tog kraja. Mnogo komentara sam video i malo njih govore o ovome. A to je, on je, oni su molili da ne napuste ovaj kraj. Zašto? Zato što to društvo, ta kultura su učinili da njima bude veoma udobno ovim zlim duhovima. I to je upravo ono što društvo i kultura danas radi na, u mnogim nacijama i kontinentima, oni čine da bude veoma udobno demonima i nečistim duhovima da se osete tu kao kod kuće u njihovom društvu. Oni nisu mogli da idu u Jerusalim, hteli su da ostanu u ovaj istočni deo na drugoj strani mora Galilejskog. Pogledajmo ponovo. On je preklinjao Isusa da ih ne istera iz tog kraja, nečistih duho, nečiste duhove. A tamo je eh, pod brdom paslo veliko kr, krdo svinja. Čega svinja? Mi ćemo da vidimo, a vi znate priču, da ovi demoni, 2000 demona, su preklinjali Isusa da mogu da uđu u svinje. Sad nemojte ovo, nemoj ovo te, da propustite, jedini koji može ovo da tumači jeste da e, su na isti način, bilo im je udobno da budu u tom kraju, oni su više volili da budu u, u svinjama i to nam pokazuje ta, e, ta veza između svinja i nečistih duhova i možda je to jedan od razloga zašto reč Božija E, zabranjuje jesti svinsko meso kao e, podsjetnik principa kojeg učimo danas. Govorećemo o tome i o zakonu e, koji govori o tome, malo više objašnjenja, ali samo razmislite o povezanosti između ovih demona koji su rekli da žele da idu u svinje. 13. stih. Isus im je dozvolio i nečisti uh, duhovi izađoš iz čoveka i uđoše u svinje. I šta se desilo? Piše, ja ne znam kako vaša Biblija prevodi to, ali govori da su oni trčali, da su uh, prava uh, reč je zapravo da su, da su bili izbezumljeni. I ono što se bukvalno dešilo jeste da ono što duhovi nečisti donose a donose da da nema kontrole donose zapravo da budu vođeni u propast za svinje govorimo da su trčali dole i to čitam u stihu i da su e, skočili u more i tamo su se podavili. koliko njih je bilo 2000 koja je podržava ovaj termin legiona Znači, krajni rezultat demonima je smrt. I pokazuje da Isu, Isus ima uh, vlast nad demonima. Oni koji su sad bili tu i svedočili o ovome, uh, učenici su ćutali sve vreme, ništa ne čujemo o njima, oni ništa nisu rekli, zašto? Jer nisu bili spremni za ono što se tu događalo, oni su bili beskorisni ali nada je da ćemo mi naučiti principe duhovne borbe, da ćemo da možemo da ne budemo nekorisni, nego da možemo da istu silu ispoljimo kao što je Isus uradio, 14. stih. Sada imamo ovde zaključak onoga što se desilo i to vidimo iz Božije perspektive, ali takođe vidimo iz perspektive ljude koji su živeli u, ovoj, u ovom u ovom regionu. Na to su se svinjari razbežali, kaže, razbežali i javili to ljudima u gradu i po selima. Ova reč takođe znači e, e, na tržnim mestima i tamo su oni nosili e, izveštaj i narod je došao da vidi šta se tu dogodilo to je šta se desilo, šta se upravo tu desilo. 15. stih. Kad su došli ka Isusu, ugledali su čoveka koji je bio opsednut mnoštvim zlih duhova kako sedi, odeven i pri zdravoj pameti. Dve stvari ovde želim da kažem. Prvo, nemoj da propustiš povezanost između Isusa i da pored njega je ovaj čovek. Ovo je čovek nisu mogli kontrolisati. Ovo je čovek koji je često urlao, koji je bio vezan, koji se rezao kamenjem, ali pokazuje da većinu puta ovaj čovjek zapravo šta je hteo, da skine svoju odeću, da trči unaokolo go, ali oni su bili, i danas mi vidimo koliko je golotinja, prikazana u u svetu i kod muškaraca i kod žena ali ovde mi vidimo jasno i da u našim društvima danas postoji taj demonski uticaj i ponašanje 16. stih čitam Očevici su ispričali drugima šta se desilo sa obsednutim čovekom i sa svinjama da je bio obučen i da je sedeo sa zdravom pameti To je ovaj čovek koji je imao legionu dve hiljade demona. I kaže da umesto da s, da se raduju, umesto da traže, da oni ga s, slede, ne, ne piše to, zapravo nisu ništa od toga, nego kad su videli, oni nisu bili u uh, tome da obožavaju Boga, da se podrede Isusu Mesiji nego kaže da zbog toga su bili u strahu, a ideja ove reči straha na grčkom je nešto što, nešto što ne želiš, nešto što uh, nije po onome što ti hoćeš. A šta je to? Oni nisu hteli da bude kraj demonskom uticaju koji je karakterisao njihovu kulturu. I zašto to kažemo, 16. stih kaže, očevici su ispričali drugima šta se je desilo. Oni, očevici, ispričali detaljno, jasno šta se desilo. Jednu posle druge stvari koje se tu desila. I oni su bili u strahu i tačno su govorili šta se desilo ovom čoveku koji je bio zarobljen zlim duhovima, ali takođe i sa svinjama u koje su e, demoni ušli, 17. stih. Tada su počeli da mole Isusa da mole Isusa da ode iz njihovog kraja. A kada je, sad, da nisu pitali Nisu pitali ovog čoveka koji sam sebe povređivao, bio obsednut, koji je urlao nekontrolisano. Oni jednostavno njega ništa nisu pitali, stavili su ga na stranu. Nisu ni e, pitali zašto je odeven, e, zašto je u zdravoj pameti. Nisu ga ponovo pozvali da se vrati u njihovo društvo. Šta su radili? Oni su tražili od Isusa, i, i to je jaka reč za zamoliti, nego su ga prosto terali da ide i da napusti njihov, njihov region, jer nisu ništa hteli da imaju sa njim, sa njegovom silom i sa mesijinim prisustvom u njihovim životima. I često danas mnogo društva i više i više uh, guraju napolje istinu Mesije. Ne možeš ništa reći o evanđelju, ne možeš reći ništa o pismu, Svetom pismu, jer to možda bude uvredljivo, da to nije dozvoljeno. I to vidimo da je karakterisalo ovo društvo i karakteriše danas i naše. 18. stih. A kad je Isus ulazio u čamac, zamoli ga čovek koji je bio obsednut zlim duhovima da pođe sa njim. Hteo je da bude sa njim. Sad, veoma je važno da što se tiče ovog čoveka koji je bio obsednut zlim duhovima, ne samo da je sedeo tu, ne samo da je bio odeven, nego kaže da je bio obnovljen, to jest njegova njegov razum je bio obnovljen da razume. I ovaj čovjek gde je bio kada je ova grupa došla, vidjeli su ga da sedi pored Mesije i ješao ulazi u čamac i šta kaže, hoću da idem sa tobom. Kaže on nije bio u kući, nije video porodicu toliko dugo, nije bio deo svog sela. Ne, on kaže, Mesija je važniji nego sve ovo. A šta kaže 19. stik, šta kaže Mesija? Ali mu nije dozvolio, nego mu je rekao Isus. I rati se svoje kući, k svojima i reci šta ti je gospod učinio. Ovo je veoma važno. Znači, sve do ovog momenta, Uh, Isus je govorio u trećem licu, on ili njegovo ime, Ješua, ali sad kaže, vrati se i reci šta je učinio gospod i kako ti se smilova. Dozvoli mi da ovu frazu uh, kažem, uh, to što je nešto urađeno zapravo, da rezultati su još uvek istina danas, a i idu dalje u budućnost. Možda Mesija ga ostavlja tu, ali efekat Mesije nastavlja u budućnost. 20. stih kaže čovjek je otišao i počeo da govori po dekapolju, to su zapravo deset gradova u toj oblasti, šta je Isus učinio i svi su bili šta zadivljeni. Dozvolite da vam kažem da kad mi čujemo Reč Mesiju, mi treba da budemo zadevljeni. Mi ćemo ovde da završimo, do sledeće nedelje kada budemo nastavili da vidimo delo Mesije Ješuje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.